Zdravo svima, dobrodošli u tutoriale kako spremiti programske jezike. Sada ćemo obrađivati oblast koja se zove kontekstno slobodna gramatika. Prvo ćemo prolaziti kroz onu moju skriptu koju sam ja pisao kao uvod za svaku od oblasti. Nakon toga ćemo da prolazimo kroz zadatke koji su rađeni na vežbama i potom ćemo prolaziti kroz zadatke koji su dolazili na rokovima. E sad, zašto mi ovdje nismo smišljali neke zadatke kao uvod? Pa zato što je sasvim dovoljno da prođemo one zadatke koji su rađeni na vežbama, jer je ova oblast dosta laka, lakše čak i od regularnih izraza, u tom pogledu da nemate toliko mjesta na kojim možete da pogrešite. U suštini nema toliko forica gdje možete da se zeznete, tako da, eto, zato smo odlučili da ne napravimo primjere, jer jednostavno ovo vam je sasvim dovoljno. E sad, ajde da vidimo. Prvo da oni koji hoće da sami ovo pročitaju, nek print screenuju. Ops, nek print screenuju ovo. I nek print screenuju ovo. Ajde da počnemo. Dakle, prvo ćemo mali ovaj uvod teorijski da eto čisto pogledamo. Kaže, šta je to kontekstno slobodna gramatika? Pa to je gramatika koja se koristi da opiše kontekstno slobodne jezike i ona u suštini vam je skup pravila rekurzivnih koje se koriste da bi se generisali paterni, odnosno šeme, to je šabloni, stringova. One mogu da opišu sve regularne jezike i svašta drugo, ali ne mogu sve jezike da opišu. Dakle, nisu svi jezici obuhvaćeni ovom gramatikom. Ima nešto što ona ne može da obuhvati. I zašto je to kontekstno slobodno? Pa zato što bilo koje produkciono pravilo u gramatici može biti primenjeno nezavisno od konteksta. Ne zavisi ni od jednog drugog simbola koji je prisutan ili nije prisutan prilikom primjene pravila na neki drugi simbol. Dakle, može to pravilo se primeni na taj neki drugi simbol i bez postojanja tog prethodnog, to jest tog simbola ovdje što sam rekao drugo. E sad, kontekstno slobodne gramatike su jače od regularnih izraza, ali ni kontekstno slobodne gramatike ne mogu opisati sve jezike. Samo mogu opisati više stvari, to jest generisati i prepoznati više jezika od regularnih ekspresija. E sad, iako ovo vam sad zvuči pa kao ovdje ima više stvari u kontekstu slobodnim, ali ne, verujte mi, ovo je lakša oblast od regularnih, vidjet ćete i sami. E sad, kontekstno slobodne gramatike imaju sljedeći set komponenti i ovo vam je najbitnije u ovim kontekstno slobodnim. Ovo kad znate, znate i kontekstno slobodno. Dakle, što imamo? Imamo neterminale. Predstavljaju placeholdere, to je držače mesta, odnosno nešto što može da čuva sadržaj, za paterne terminalnih simbola. A šta su, vidjet ćemo ovdje. E sad, koji mogu biti generisani, to jest ti terminalni simboli, koji oni mogu biti generisani od strane neterminalnih simbola. Dobro, vidjet ćete u zadatku kako to izgleda. E sad, ono što vezuje, što se vezuje za neterminale jeste činjenica da se uvek, to jest uvek će se pojavljivati sa leve ili desne strane produkcionog pravila. Sad vama zvuči ovo kao pa šta mi znači kad će i s leve i s desne može se pojaviti, ne znam da li je neterminal, ali vidjet ćete šta to zapravo znači kad budemo ovdje pogledali ovaj primjer. Dalje, terminali, oni su vam karakteri koji se pojavljuju u jeziku koji je generisan gramatikom. Terminali se uvijek pojavljuju sa desne strane produkcionog pravila, a nikad s leve strane. To je bitno, to vam je bitno. Znači, ovi terminali su uvijek s desne, a nikad s leve. A ovi mogu biti i s leve i s desne. Šta je produkciono pravilo? Pa pravilo za zamenjivanje neterminalnih simbola, odnosno neterminala. Kako ih prepoznajemo? Sad imamo neku varijablu i sad ova strelica kaže, pa dobro, ova varijabla može da se zameni sa gomilom nekih drugih varijabli i sa nekim terminalom. Može i ili. Znači, nije sad obavezno da bude još neke varijable pa terminal, može i samo terminal, može i samo varijable. Nije, ovo sam samo naveo kao primjer. Dakle, produkciono pravilo kaže da se varijabla menja onim sa desne strane. I imamo neki startni simbol, to vam je specijalan neterminalni simbol koji se pojavljuje u inicijalnom stringu, to jest početnom stringu generisanom od strane gramatike. Bitna činjenica je da je uvijek neterminal, dakle taj početni simbol vam je uvijek neterminal. E sad, sa ove četiri tačke,
se zapravo opisuje sintaksa u bakus na urovoj formi, to jest notaciji, BNF. To će vam pominjati na verbama stalno, tako da sam eto zato ovdje to i napisao. E sad, BNF vam je formalna notacija za opis sintakse jezika. A šta je sintaksa? Pa ona vam je struktura programa u jeziku, znači struktura samog jezika, kako to izgleda. Bez udubljivanja u ove striktne definicije, kako je najlakše zapamtimo šta je terminal, šta ne, to jest šta je neterminal. Ono što je s leve strane strelice sigurno nije terminal. Dakle, rekli smo, terminal je uvek s desne strane strelice. Terminal je zapravo samo završna ekspresija string, koja se ne deli dalje ni na šta. Ovdje sam napisao na ništa, ali treba ni na šta. Putem produkcionog pravila ostalo su vam sve neterminali. Evo, ajde da pogledamo. Mi sad imamo ovdje kako vam izgleda zadata neka kontekstno slobodna gramatika. I sad, šta su mi ovdje neterminali? Mogu da vidim iz ovoga. Moje m, sad kažem iz strelica, može da se zameni s ovime. Moje z može da se zameni sa ovime. Moje h može da se zameni sa ovime. Ali pogledajte, nema nigde zapisano da moje malo z i moje malo h može da se zameni s nečim. E to što ne može ni sa čim da se zameni, to vam je terminal. Dakle, ono se ne deli dalje na ništa. Ne može da se zameni to sa nečim drugim. U tom smislu deli. Nije deli sad najispravniji izraz, da kažemo, jezički, ako pogledamo jezički smisao, ali na to je mene asociralo to, pa sam zato iznapisao. E, ovo vam je ili znak, samo da znate, nije to kao simbol, nego samo da se zna da može da se zameni ili sa ovim ili sa ovim. E sad kaže, ovdje vidimo da su MZ i H neterminali. Zašto? Zato što se oni putem produkcionih pravila dalje dele, to, eto, to sam zato napisao, to jest mogu zameniti izrazima sa desne strane strelice. U ovom primjeru z i h su terminali, zašto? Jer su to završne ekspresije, to sam i rekao sad. Što znači da su takve kakve su, ne mogu se dalje deliti, to jest ne mogu se zameniti ni sa čim drugim putem produkcionih pravila. Produkcionom pravilom je zapravo, ajde da kažeš, ono što vam kaže, zamenit ću m sa mojim čime god, ili z sa mojim čime god. Tako da je. Ajde da imamo koje derivacije postoje, to je taj izvođenje. Imamo derivaciju s leva i s desna, odnosno left most i right most. E sad, leva, ona kaže ovako. Ova derivacija se sprovodi tako što se korak po korak, krajnji neterminal s leve strane, odnosno onaj koji je najlevlje, zamenjuje s onim što je definisano pravilom, to jest ono što je desno od strelice. Rightmost vam je suprotno, znači ova derivacija se sprovodi tako što se korak po korak krajnji neterminal s desne strane, odnosno neterminal koji je najdešnje, zamenjuje onim što je definisano u pravilu, to jest desno od strelice. I na ovom primjeru ćete razumjeti potpuno o čemu se radi. Pogledajmo. Kaže, imamo sljedeća pravila. I sad imamo ovo bam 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 bam. E, i pogledajmo. Naši neterminali, ovdje sam ih namjerno obeležavao sa velikim slovima, čisto da bi bilo lakše za razumevanje. Ali vi uvek morate da proverite na onaj način koji sam vam rekao, da li može da se deli ili ne. Ali evo, ovdje S i A su neterminali. Šta su moji terminali? A i b, malo. B ovdje. Znači malo a i malo b su terminali, jer ne mogu da se dele. E sad, moramo proverimo da li data ova gramatika obuhvata ovaj string, da li će da se mečuje. I sad, prvo ćemo da pogledamo kako se to radi, ta provera putem leve derivacije, to je left most derivacije, pa ajde da pogledamo. Gledamo ovaj s, jel tako? On je startni simbol i može se zameni sa AAS. Dobro. I sad kažete ovako. I sad šta može da me dovede do ovoga? Pa ok, leva derivacija mi kaže ovako, left most. Gledaš najlevlji neterminal, to je A. Dobro. Čime ćeš ti sad da ga zameniš? Pa dobro. Šta mi je logično? S čime mi je logično da ga zamenim? Pa s nečim što će mi kasnije omogućiti da stvorimo ovo, jel tako?
Sad, neću da ga zamenim sigurno s ovime. Zašto? Zato što recimo, evo, aj zamislite da sam ovo A zamenio sa BA. Dobio bi ovako. Dobio bi ovo. A, B, A, S. I pogledajte sad ovo. Pogledajte u kojoj sam se situaciju uvalio. Pa, meni treba stringa A, A, B, B, A, A. A vidite, ja sam dobio A, B. I ovo B, aj, kao bilo bi logično da mogu kasnije da ga podelim na nešto, da ga zamenim recimo s nečim što je AA ili sa AB ili šta god. Ali ne mogu, zato što je on terminal, tako da ta peta solucija sigurno mi ne znači ništa. Ali ova mi znači. Jer ću imati S koje ću moći da delim, imaću B koje je tu zakucano, imaću A koje ću moći s nečim da delim. Tako da sam izabrao da ga zamenim s tim. Dakle, ovo A sam zamenio s ovim. A ovo što je ispred i iza toga ostaje. E, sada opet gledam šta mi je najlevlje. Pa ova S, jel tako? I šta kaže? Pa ništa, ajde ovaj S ću sada da zamenim sa A, jel tako? Treba mi pored mog A još jedno A. Super. Uzeo sam ovo, zamenio sam ovo S sa A, kao što vidite. Ovo ostalo je sve ostalo isto, jel tako? Super. Šta mi sad treba? Pa treba mi još da dobijem B i 2A, je li tako? Pa dobro, znači uzet ću sada A i zamenit ću ga sa ovim, je li tako? BA. Super. Znači uzeo sam peto to pravilo. Sad imam A, A, B i sad ovo A, vidite, ovde je zamenjeno sa BA. I ostalo mi je još samo S, je li tako? I ono mi je sad najlevlje. I pazite, iako je ono sad najdešnja, tako da kažem, u celokupnom primeru, ono mi je jedini neterminal. A pošto mi je jedini neterminal, nemam drugih neterminala i ono mi je u tom slučaju najlevlje. Zato što nemam ni jedan drugi neterminal. Ovo mi je jedini, tako da on mora da bude najlevlji. I njega sam zamenio sa, jel tako? To jest ovime. I da li sam uspeo da dobijem ovo? A, A, B, B, A, pa pogledajmo. A, A, B, B, A, super. Uspeo sam. Ajde da vidimo ovu desnu derivaciju. To jest rightmost derivaciju, s desna. Ona nam je sve suprotna, je bukvalno od ove leve. Gledam najdešnji neterminal. Ajde. Imam ovo S. A, S. Šta sad? Kako? Gledam šta mi je najdešnje, pa S. Dobro, zamenio sam ga sa A, zato što mi na kraju će mi biti neko A, jel tako? Super. Potom ovo A moram da zamenim s nečim. Zamenit ću ga sa SBA. Ovde, vidite. Sa SBA. Sada, ovo A mi je ovde ujedno i jedini neterminal, zato i najdešnji. E sad ovde, šta mi je najdešnje? Pa najdešnje mi je ovo A. Čime ću ga zamenim? Pogledajte. Meni treba na kraju da mi bude A neko, ali ispred toga B mi treba, je li tako? Pa dobro, uzet ću ovo, je li tako? Peto, logično. Imaću A, S, B i ovo A sam zamenio sa ovim, B, A. I ostalo mi još samo za ovo S da uzmem A. I gotov sam, uspeo sam da napravim ono što mi treba. Zamenio sam S sa ovim A, imam A, A, B, B, A, A. I time smo uspeli. E, ali pazite sad ovo. Postoji još jedan način ilustracije sem ovog bezimena. Dobro, ovaj bezimeni, to vam je ovo. Mislim, nije ime bezimeni, nego nema jednostavno taj vid ilustracije neko posebno ime. To sam ovde i napisao. A to vam je parsno stablo. Ilustracija koju savjetujem da koristite, da, jeste ilustracija putem parsnog stabla, jer je dosta lakša i intuitivno jasnija. E, da. Zato vam kažem da je ova oblast lakša. Ne morate vi da se zezate s ovime, ovo stvarno smara, realno. Nego samo uzmete parsno stablo, vidjet ćete, sad ću vam pokažem i cepite ga. E, pri ilustraciji putem parsnog stabla takođe možemo primeniti leftmost ili rightmost derivaciju, ali je suštinski nebitno jer će stablo izgledati isto jer sliku crtamo iscela. Sad ću i to sve da vam pokažem kako i zašto. Primer za parsnu, aha, dobro, to sam samo sebi rekao da razumem. E, ajde da pogledamo kako vam izgleda to parsno stablo. Pogledajmo. Ops, aha, evo ga. Imamo opet isti primer i sad, koji su mi koraci? Pogledajmo.
Prvo imam S i ono se može zameniti sa A, A, S. Crtam ovako, A, A, S. Koji mi je neterminal? Pa ovaj, dobro. Najdešnji. To jest najlevlji, izvinjavam se. Ovo je leftmost. Onda sam uzeo to A i pretvorio ga u šta? U SBA. Nacrtam ovo. Pored A i S imam SBA, vidite, to je ovo. Nakon toga, S sam zamenio, s čime sam ga zamenio? Zamenio sam ga, samo da pogledam, samo sekund. Zamenio sam ga svojim A, je li tako? Vidite. Potom, šta mi je najlevlje? Pa ovo A. I to A sam zamenio sa BA. I ostalo mi još ovo S, koje je najdešnje. I vidite, dobio sam A, A, B, B, A, A. I to sam i trebao. Ali vi nećete ovo ovako raditi po koracima. Kod parsnog stabla. Nego radite iz cela. Bukvalno sve ovo strpate u jedan. Tako smo mi radili. Pogledajmo. Imamo S. Ono se deli na A, A, S. Onda šta sam uradio? Ovo A sam podelio na SBA. Vidite, SBA. Potom sam ovo S uzeo i podelio na A. I potom, vidite, sve idem s leve, najlevlje uzimam. Ali opet kažem, nije bitno na kraju, vidjet ćete zašto. Ali ajde, kao sad da se pridržavam. Ovo S uzimam i delim ga na A, ovo A uzimam i delim ga na BA. I ovo A na, to jest ovo S na A. I zaokružim sve ove terminalčiće i vidite šta sam dobio. A, B, A, B, A, A. Ne, izvinjavam se. A, A, B, B, A, A. Krećemo od s leve strane ka desne. Vidite, s leva na desno. A ja pogledamo sad rightmost derivaciju. Imamo isti zadatak i sad krećemo po koracima. Imamo A, A, S. Najdešnji mi je S. Njega sam pretvorio u A, onda sam uzeo A kao najdešnji, pretvorio sam ga u SBA, to je ovo. Potom sam uzeo kao najdešnji A, zato što i jeste, pretvorio sam ga u BA. Imam ovo S. Ono je jedino, sad ostalo kao neterminal i pretvorio sam ga u A. Ali pogledajte kako crtamo tamo. Isto idemo S, A, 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 S, pa sam uzeo S kao najdešnji i napravio A. Pa sam uzeo, šta mi je dalje bilo, najdešnje, uzeo sam A ovdje, je li tako? Pa sam ga pretvorio u SBA, pa sam uzeo onda A, pa sam ga pretvorio u BA i na kraju sam S pretvorio u A. I vidite da se dobija identična, pazite, a ja pogledam. Pogledaj, ops, A, evo ga, čekaj da provam da uvećam. Pogledajte, jer sam dobio istu sliku. Da. Znači ja bukvalno ne moram čak, kad radim parsno stablo, ne moram ni da poštujem pravila. Ja sam mogao da uzmem prvo ovaj, pa onda ovaj, pa onda ovaj, pa onda ovaj, da odradim. Nisam morao čak da se pridržavam uopšte tog s leva, s desna, s ovog, s onog. Samo gledam logički šta mi se uklapa da bi dobio ovo moje željeno A, A, B, B, A. Nekad ne može da se dobije, to je i cela poenta zadataka. Nekad ne možete da dobijete ono što vam se traži, ali putem stabla najlakše vam je da sagledate to da li možete ili ne možete da dobijete, jer ne morate da se pridržavate nikakvih pravila, jer ta slika krajnja za levu i desnu derivaciju vam je ista. Znači vas ne zanima uopšte da ono se pridržavate. Možete vi da se pridržavate, nije to frka nikakva. Ali eto, samo sam vam rekao da će isti rezultat da vam bude na kraju. Tako da ljudi, to bi vam bio sad taj neki mali uvod, a sada ćemo da proradimo zadatke koji su dolazili. Evo ih zadaci sa vežbi, sad ćemo proći kroz njih, ja ću crtati stabla i generalno ćete i ovako i vi crtati na ispitu i kolokvijumu i ovakve zadatke zapravo možete da očekujete da vam dođu na kolokvijumu i ispitu. I evo kakva je forma zadatka, dobijete neki izraz i pita vas da li je on u skladu sa datom gramatikom, odnosno da li ova gramatika obuhvata dati izraz. Pa ništa, ajde da vidimo. Prvo, traži nam se da vidimo da li je obuhvaćen ovaj izraz. A jednako
a plus, pa u zagradi b, b puta c plus a. Dobro. I pogledajmo sada, i vi krenete ovako kad radite od prvog reda, odnosno od startnog simbola. Kaže, assign može biti zamenjen sa id jednako expr. Dobro. Assign, koji je naš neterminal, može biti zamenjen sa id jednako expr. I sad odmah gledam, vidim, aha, ovo jednako je moj neterminal, tako da kažemo, ne može ništa da se deli dalje. Levo od njega mora da bude a. Pa dobro, ajde da vidim da li moj id može da se pretvori u a. Pa može, vidim, id može da se zameni sa a ili sa b ili sa c. Jedna od te vrednosti može da ga zameni. Sad ne možete da stavite a, b, zato što je ili. U pitanju je ili ovaj operator, tako da kažemo ovako, id mi ide u a. I sad imam, ovaj deo sam završio, a jednako. Ostaje mi još a plus pa ova zagrada, je li tako? Dobro, ova expression može da ide u šta? Može da ide u id, može u drugi expression sa zagradama, može u ovo ili ovo. Pa gledam šta mi se traži, vidite. Meni sad treba neko slovo plus nešto. Pa dobro, logično, onda ću da uzmem tamo gde mi je znak plus, jel da? Tako da kažem ovako. Expression ide, i podlačite ovako terminale, ajde ja ću sad... Bukvalno, kad neki terminal nađete, obeležite ga ovako i znate da se on ne deli, da ste došli do kraja. Možete i ono da zaokružite na kraju, ko što sam vam pokazivao, ali možete i ovako, sve jedno je. E sad, imamo id jednako i sad ovdje ide id plus i expr. Dobro, super. Sada, ovdje mi treba a, jel tako? Jer ja imam a jednako, pa sad mi treba nešto plus pa zagrada. Treba mi a, jel tako? Ovo je došlo do a i to mi je terminal sada ovo a, jel tako? Ono se dalje ne deli, vidimo iz ove gramatike, i sada imam a plus, jel tako? I plus mi je isto ne može da se deli ni na šta. Ostaje mi sad i zagrade, pazite, i zagrade su simboli. Sad moram i njih da kako se zove, obeležim nekako. To ću uraditi tako što ću uzeti ovaj deo ovde. Pogledajte, ovo expr, dakle, zagrade i unutar zagrada expr. Ops, izvinjavam se. Sad ovde kažem, ovako. To mi ide u zagrada expr. Super. E sad, to zagrada expr, ta expr unutar zagrada, svaka zagrada jeste za sebe nedeljiva, ali meni treba ovo unutar expr, mi treba ovaj deo, jel tako? Za sada što imam? A jednako a i zagrade. Ovo mi fali u suštini. Ništa, sad treba mi, kao što vidim, b puta c. Prvo mi treba nešto sa puta, pa dobro. Gledam tako, uzeću id puta expression. O, super. Kažemo ovako. Id puta expr. Ovde sam do kraja došao, ne mogu da ga dalje delim na ništa, to jest ni na šta. Sada mi treba b, jel tako? Ovo mora da mi ide u b. Sada imam b puta i ostaje mi još c plus a. Pa to ću da dobijem tako što expr pretvorim u ovo, jel tako? Id plus expr. Tako da ovde mu kažem id plus expr. Ovde mu, pardon, ovde sam zaboravio da ovog, e, tako. Id mi ide sada u c, dobro. C mi je posljednji, to je terminal. Plus također mi je terminal, ne mogu da ga delim dalje. I expr sada moram da pretvorim u a, je li tako? To radim tako što ću staviti ovde id, je li tako? Imam tu opciju da on bude id i potom kao krajnje pretvoram ga u, da vidim samo što mi traži gore, aha, dobro, a, e. I sad gledam onako kako sam ih ređao, tako i idem sada da ih iščitavam.
Išao sam ovako, tako. Op, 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 op. Ovako, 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 ovako. Ne morate vi ovu liniju ovako pišete, nego ja vam govorim da bi vama bilo lakše. I sad čitam šta sam dobio. A jednako A plus B, to je, pardon, zagrade. Da, vidite, vidite kako sam se zeznuo. Zaboravio sam da ove zagrade vam obeležim. Dakle, išla je linija ovako, ovako, ovako. Ovako sad ne mogu baš da je lepo podvučem, ali evo, ovako u suštini ona je išla. Tako da imamo ovako, a jednako a plus, pa sam imao zagrade, b puta c plus, vidite, i ovde kod plusa prvo išlo ovako, pa vidite, ne morate da se bakćete s tom linijom, bukvalno samo vidite da vam se poklapa, ali eto. I plus je ovde pre išao, pre samog a, tako da ovde imamo sada a plus, pa b puta c plus a. I da vidim da li mi je to traženo gore, da se dobije, da vidim da li potpada, to jest da li je obuhvaćen gramatikom, pa vidimo da su ova dva identična. Super, odgovor je da ovaj izraz je u skladu sa zadatom gramatikom. Dobro, ajde da vidimo drugi zadatak. Kaže ovako, imam neki start i ovo su vam termina, to jest ne terminali, a terminal mi je operator i broj. Dobro. I sada, šta mi je broj? Broj mi ide od 1 pa do beskonačno po ovim definicijama. To smo gledali iz regularnih ekspresija. Operator vam je ono plus minus puta podeljeno. I sad zadatak koji od izraza odgovara gramatici. Dobro, prvi zadatak 2 plus 1 minus 1. Dakle, 2 plus 1 minus 1. E, i sada zapišemo ovako, pogledajte. Krećemo od našeg starta. Start ide u izraz. E sad izraz, on može da ide u broj ili u izraz operator izraz. Nema mi logike da odmah ide u broj, da ga broj menja, zato što onda kada umesto broja napišem 2, recimo, ja taj broj dalje ne mogu da delim. To je 2 i dobio bih samo 2 ili 1 ili šta god i ne mogu dalje da zamenjujem taj broj sa nečim zato što vidimo da je terminal. Tako da mi ovaj izraz ide u izraz operator izraz. Operator izraz. Ovaj operator mi je plus, zato što mi je plus na drugom mestu. Super. Podvučem ga. E sad ovaj izraz vidim da pre plusa imam dvojku, je li tako? Tako da ovaj izraz ide u broj. Vidite. To je ovaj deo ovde. O. Biram umesto, neću ovo sad da biram, nego hoću odmah u broj da mi je ovde. To je da ga zameni broj, kažem broj. I rekli smo gore šta se podrazumeva pod broj. Broj je bilo šta od 1 do beskonačno, pa dobro, imam dvojku, uzeo sam dvojku. I dvojka vidimo da je to je terminal, nema dalje da se deli ni na šta. Podvučem je i dobro. Dalje, izraz. Sad mi treba, za sad sam napisao 2 plus, treba mi još 1 minus 1. To je isti princip kao i ovde. Ne mogu odmah u broj, jer će mi trebati i taj operator. Ne mogu sad da kažem ide mi u broj i onda broj mi ide u neki ono simbol za broj 2 i 1. To bi onda bilo kao da sam napisao 2 plus 1, 2 plus 2, 2 plus 3. Treba mi još jedan operator i još jedan broj. Tako da će ovo da mi ide u izraz, operator, izraz. E sad ovaj izraz će da mi ide u broj odmah, zato što mi sad treba 1, jedinica. Podvučem je, operator će da mi ide u šta? Pa u minus, sad mi treba minus, za sad imam 2 plus 1, treba mi minus, minus, minus se ne deli dalje na ništa, to jest ni na šta, on je terminal i izraz mi ide u broj i ovo mi ide u 1. Podvučem 1 i sad čitam. Čitam šta sam dobio, 2 plus 1 minus 1. 2 plus 1 minus 1, da li ovo isto kao i ovo? Jeste, tako da možemo da napišemo da je taj izraz u skladu sa definisanom kontekstno slobodnom gramatikom. 21 plus minus 3. E, pogledajte ovde, sad imamo, kažemo start, izraz, ovaj izraz ide u izraz operator izraz, op,
izraz. I ovo vidimo odmah da ne može, ali ajde, teo sam samo da vam pokažem zašto. Vidite, mi nigde u definiciji nemamo da dva operatora stoje jedan do drugog. A ovde imamo u ovom izrazu, to jest u ovom, da se ne zbunite, da ne pomislite na ovaj izraz, nego ovaj zapis. Ovaj zapis ima definisano operator do operatora, a ovde ovaj naš izraz, ovde nema, vidite. On ima samo definisan je kao izraz operator izraz, nigde nije operator do operator, tako da sigurno ne može, ali evo, aj kad bismo probali, sad ovde stavimo 21, to je broj, izvinite, prvo mora da ide broj, pa onda ide 21, operator ide u plus, e sad ovaj izraz, treba mi sad da mi ide samo u operator, ili ne znam, u operator izraz, šta god, a meni će on ići u izraz, operator izraz. I vidite, sad mi ovde, opet mi fali moj ovaj minus, jel tako? Sad ovo može da ide u izraz, operator izraz, i tako mogu da se vrtim do beskonačnosti, jer ono, jednostavno neću moći nikada dobijem. Neka ću morati da presečem i da kažem, pa dobro, ovde je sad broj, ali to znači da je broj do plusa, a ne minus. Nije operator do operatora, nego je broj zapravo do operatora. Tako da ovde kažete ne može, ovaj zapis nije u skladu sa kontekstno slobodnom gramatikom, ili izraz, ili šta god. Dalje imamo 2 plus 4 puta 3. Kažemo ovako, start, izraz, izraz, operator, izraz. E sad, ovaj izraz odmah ide u broj, i to u dvojku, ovaj operator ide u plus, podvučem ja svoje terminale, ovaj izraz ide u izraz, operator, izraz, ovo će da ide u četiri, ovo će da ide u puta, ovo će da ide u, ovde je kao zvezdica za puta, ovo će da ide u tri, to su mi sve moji terminali, i pogledam kojim sam redosledom to radio, op, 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 to mi je 2 plus 4 puta 3. Da li su ova dva ista? Jesu. Mogu da zaključim da je ovaj zapis obuhvaćen kontekstno slobodnom gramatikom. U skladu je sa kontekstno slobodnom gramatikom. Dobro. Da vidimo dalje. Ovo je sad kao malo, vidimo, složeniji zadatak. Vidite, imate ponuđene i svaki je isti, na svaki je na istu foru, zato sam i rekao, uradite jedan, znate sve. E, ajde vidimo. Pod A, da li mogu ja da dobijem A, B, B, A, C, A, E? E, ajde da vidimo. Ovo je S. Ajde malo ću ka sredini da bi mi stalo. Ovo je S, će da ide u šta? Sad imam opcije. AS, BS i tako dalje. Pa naravno, neću samo A da uzmem, neću samo B da uzmem. Prvo mi treba A, pa onda S. Vidite. A, S. I super, ovde sam došao do terminala. Sada će mi biti potrebno šta? Treba mi B. I vidite, S može da mi ide u BS. B, S. Ovde sam ga nanišanio. Dobro. Super, podvučem svoj ovaj terminal. Sada S, opet ću da ga pretvorim u BS. Sad mi treba, imam ABB, ABB. Dobro. Dalje. Ovo je S, sada mi treba A, pa ide u AS, super. Cool. Dalje. Ovo je S. Sada mi treba C. A kako ću C da dobijem? Pa vidite da B, imamo ovo veliko B, ne terminal, i ono ide u C, malo C veliko, DC ili DD. Pa dobro, ajde uzet ću ovo CC, jel tako? Jer mi treba malo terminalno C i veliko ne terminalno C. Super, sada imam A, B, B, A, C, A, B, B, A, C. Ovo veliko C, sada mi treba još AE, jel tako? Ovdje mi fali AE, jel tako?
Ovo veliko C može da mi ide u A ili u D, a D može da mi ide u E. Pa to jeste isto ono kao kad bi rekao sad A ili E. Zašto? Zato što mi D ide samo u E, može samo u E da ode. Tako da mi je isto kao da sam napisao za C da ide ili u A ili u E. A meni treba i A i E, tako da ne može, vidite. Ova, kako se zove, kontekstno slobodna gramatika, to jest ovaj zapis nije u skladu sa kontekstno slobodnom gramatikom. Zašto ovde mogu, ok, kažem ide mi u A, ali gde mi je E, ili ide u E, ali gde mi je A. Tako da ovo ne može. Idemo dalje. Pod B. A, B, B, A, C, A. Dobro. Prvo idem S, treba mi je, jel tako, A. Zato ću reći A, S. Dalje. Čekajte, ajde malo ću da ga približim sredini da bi mi stalo. S, A, S. Podvučem svoj terminal. E sad S mora da mi ide u B i nešto. Pa dobro, B, S. Super. Vidimo. Mogli smo još da izaberemo i B, ali onda idem odma u C ili u D čak, vidite, ništa mi se ne slaže više nego ovo. Gledate ono što vam najviše godi da biste dobili ovaj primer. Sad ovo S, opet mi treba B, pa dobro, opet ću da ga pretvorim u BS. Super. Sada sam podvukao i to drugo B i sad imam, za sada sam sklopio ABB. Sad mi treba A, jel tako? Pa dobro, sad ću ga pretvorim u AS. Super. Sada imam i A. Dodao sam ovde ABBA. Sada ovo S. Vidite, sad mi treba C. Pa dobro, znači, pogledajmo pravila. Šta mi najviše odavde odgovara? CC, jel tako? Da uzmem svoje C ovde. I veliko C ovde. Malo C vam je terminal. Došli ste do kraja s njime. Kad podvučem, to znači da je do kraja došlo, da ne može više da se deli i da je to zapravo deo ovog rezultata finalnog. Ovde smo dobili C i sad šta mi još fali? A, B, B, A, C i još A. Pa dobro, ovo C terminalno. Vidite, pogledajmo pravila. Ono ide ili u A ili u D. Pa dobro, meni treba A, uzet ću A. Podvući ću A. I dodam ga ovde. Možda vam je ovaj bolji način. Čim zapišete neki neterminal, odmah ga zapišete i ovde sa strane. Da ne idete ono da čitate, pa videli ste kako i ja sam se čak zbunio. Nego čim zapišete, podvučete neki terminal, odmah ga ovde zapišete. I vidite šta vam je krajnji rezultat. Da li je ovo isto što i ovo? Pa jeste, A, B, B, A, B, B, A, C, A, C, A. A, dobro. Ovde odgovor je naravno da kontekstno slobodna gramatika, da je ovo u skladu sa kontekstno slobodnom gramatikom. Dalje, imamo pod C, jel tako? Pod C kaže ovako. A, B, B, A, C, E. Dobro. Imamo ovo S. S mi ide u AS. Podvučete ovo, zapišete ga sa strane. A. Ovo će da mi ide u šta? U BS. Podvučete ovo, zapišete sa strane. A, B. Ovo će opet da mi ide u BS, je li tako? Dobro. Podvučete ga ovde, zapišete sa strane, već sam došao do ovde, sad mi treba ACE. Dobro, ovde mu kažem A, to jest da AS, podvučem ovo A, zapišem ga ovde, ABBA, došao sam do ovde, još mi fali CE, pa dobro, ovo će da ide u B, jel tako? Ide u B. Zašto? Zato što mi B posle omogućava da idem u C, C. C malo i C veliko. C malo vam je terminal. Došli smo do kraja, ono ne može da se deli. Deo je finalnog
rezultata. Došli smo do ovde i sad nam fali samo E. Ovo veliko C vidimo iz pravila da može da ide u D, tako vidite, obeležio sam. A D ide u E. Pa dobro, znači idemo D, E, M je terminal i to znači da je deo finalnog rezultata. Pogledamo dalje isto, jeste, kažemo, ovaj sklop, ovaj izraz, ovaj kako god hoćete nazovete, je u skladu sa kontekstno-slobodnom gramatikom. Dobro, to je gotov taj zadatak. Idemo na četvrti. Šta kaže četvrti zadatak? Ovde ima puno primjera. Ajde da vidimo. Pod A, traži mi se B, A, A, B. Dobro, moje S, šta mi prvo treba? Pa dobro, S prvo vidim da mora da mi ide u A, u taj neki izraz A, A, B, B. Nemamo više, više izbora kao u prošlom zadatku. Ovaj uvek ide u ovaj prvo, pa ćemo dalje da iskombinujemo nešto. Ovo A, vidim iz pravila, da može da mi ide u B, jel tako, vidiš, ili u AB. Ajde, pošto već imam ovo A, jel tako, ovaj deo ovde, ispred njega mi imam B, jel tako, B mi treba. Pa dobro, ovo ću odmah kažem ide u B i završio sam s tim delom izraza. Sada imam B, A, još mi fali AB. Pa dobro, pogledajmo B, vidite, kod BA on može odmah da ide u A. A ovde već na kraju imam terminal B. To mi je kao da sam ovde zapisao, ok, ovde mi fali nešto, ovde imam B. Pa dobro, ovo mi ide u A. Obeležim ga ovako, pročitam B, A, A, B, B, A, A, B. Da li je ovo isto što je ovo? Da. To znači da zapis je u skladu sa kontekstnom slobodnom gramatikom. Dobro. Ajde vidimo dalje, pod B. B, B, A, B. Ništa, krećemo. S ide u A, A, B, B. Super, meni trebaju 3 B na početku. Tako da ću ovo A svakako neću odmah u B jedno, jer to onda znači pretvorio sam ga u jedno B, imam samo jedno B ispred A, a meni trebaju 3, pošto B ne može se deliti. Ovde sam izostavio jedno B. E, pa dobro, ovo pretvaram u AB. Onda vidim, ok, fale mi još 2 B pre A, jel tako? Ništa, ovo pretvaram u AB. Dobro. I ovo A ću pretvorim odmah u B. I zašto? Zato što sklopio sam 3 B, jel tako? 3B, A, a sad mi ovde fali, pazite, došao sam do ovde, jel tako? Dobio sam B, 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 A. Još mi fali B. A zašto ovo neće nikad moći? To jest, neće biti u skladu s gramatikom. Pa vidite, pre tog B ja imam ovo. A to moje B ide ili u malo A, ili u malo A pa B. Pa onda se opet vraćamo na ono. Tako da, vidite, uvek ću pre tog mog B imati nešto još. A meni treba posle A, odmah da mi ide ovo B. Ovde bi mogo, ako kažem A, ne, nije, neće biti isto. Dobit ću B, B, A, A, B. Ako budem kao se napravio pametan, pa kažem dobro, moje B ide u A, B. Opet. To jest, izvinite, ići će u veliko B, pa ćemo ovo veliko B opet morati. Ali svakako, neće moći jer ovo A je ispred. Dobili ste B, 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 A, A, pa nešto, pa B. A i to nešto će svakako u jednom momentu zauvek biti zacementirano na A. Tako da, ops. Tako da ništa ne radite, ne postižete time, tako da ovde je odgovor. Ovo da ne može, dakle, ovo nije u skladu sa kontekstnom slobodnom gramatikom. I to je uvek, ili jeste ili nije u skladu s kontekstnom slobodnom gramatikom, dati izraz. Ja kad budem štiklirao, to znači ja može, jednostavno, tako. Da ne bi svaki put govorio.
E da vidimo šta ovde kaže B, B, A, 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 A. E, ali pogledajte ovo. Pogledajte ovo, zašto ovo nikad neće moći? Ovo vidiš iz aviona da ne može. Kako? S ide u A, A, B, B. Pa meni se ovde završava na A, a ovaj početni izraz koji moram primenim se završava na B. Odmah kažem, ne može. Ćao. Idemo dalje. Stigli smo do D. Super. Kaže B, B, A, A, B. Dobro, ajde vidimo. Kaže S, ide u A, A, B, B. Dobro. Meni trebaju dva B pre ovoga, pa ajde ovo A onda da pretvorim u A, B. Pogledajte, na osnovu pravila pretvaram ga u A, B. A, B. I ovo A imam opciju da ga pretvorim odmah u B, to jest terminal. Pretvaram ga u B. Podvučem svoje terminale, zaboravio sam to na početku da uradim ovo. Šta sam dobio? B, B, A. To sam stigao do ovde. Sad mi fali još A, B. Imam ovo B moje, ovde. To je ovo. I fali mi još ovde samo moje A. A da li imam opciju kod B odmah da ga pretvorim u A? Pa imam. To je ovo ili. Dakle, uzimam A. Pretvorio sam ga, stavljam ovde A, čitam da li su ova dva ista, B, B, A, B, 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 A, A, B, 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 A, A, B, jest, može. Dobro. Da vidimo dalje. Imamo pod E, file new, B, C, A, B, B, C, A, B. Ovo odmah vidim da ne može, zašto? U definiciji, to jest u pravilima, nigde nemam simbol C, odmah kažem. Tako možete i da mi napišete, ne morate ništa čak ovde, mislim naravno pitajte da li morate da crtate, ali ako je očigledno ovako, ja bi napisao rečima iskreno ne može zato što u kontekstno slobodnoj gramatici nije definisan simbol C. Ćao. A možete naravno i to da potkrepite ono, izvođenjem, kako god. Pitajte, to je najbolja solucija. Dalje, imamo B, A, B. Pod F. B, A, B. B, A, B ne može, odmah vidi se iz aviona. Zašto? Zato što imamo ovako. A, A, B, B. Ovo su mi terminali. I vidim da ova dva sigurno će rezultovati makar po jednim simbolom, je li tako? To je minimum. Iz ova dva će nastati makar dva simbola. A ja ovde imam maksimum tri. Tako da 4 je veće od 3. Ovo mi nikad neće biti isto kao ovo, zato što će imati 4 simbola, ovo ima 3. Tako da ovo ne može. Ne može. Dobro, gotov je i taj. Ostaje nam još peti zadatak. I onda ću vam pokažem neke za samostalan rad koji imate. Par komada samo. Nije strašno. Podatak. A, A, B, C, D, C, D. O, odavde kreće. O. Vidim da imam i znakove ili, dakle moje S može da ide ili, da postane ili ovo, ili ovo, ili ovo. Jedan od tih. Ne može u isto vreme da bude sva ta tri, tako da kažem ovako. S, najlogičnije mi je da ide, ajde da pogledamo, pa u ovo A, S, C, B. Jel' tako? Zato što ako ide u A, ako ide u A, odmah prvi simbol će mi biti C, jel' tako? A meni treba prvi simbol A da bude, tako da to svakako nije logično. Znači, A, S, C, B. Ovo S. Dalje, opet mi treba A. Tako da neću uzeti ovaj neterminalni simbol A. Vidim da ovde ako bi išlo u veliko A da mi je simbol C, jel tako? To sam već rekao. Tako da ovde svakako će opet ići u ASC. A, S, C, B, pardon. C i B. Kod
koji su mi terminali, ajde da vidimo, ovo je malo izvezan primjer, ali imam za sad AA i ovdje C i ovdje C. Tako da, ajde da ga zapišem. Znači imam A, A, pa nešto, to mi je ovo S, pa C, pa sad nešto na ovom mjestu B, nešto, pa C, pa nešto. Ovdje mi treba B, ovdje mi treba D, D, ovdje mi treba B, dakle, jel tako? Ajde da pogledamo kako ćemo da dobijemo to B. Pa imamo u samoj definiciji, jel tako? Ovdje da mogu da idem u B, iz S u B odmah. To ću i da uradim. Kad sam to uradio, zapišem ga ovdje, imam A, B, A, A, B, C. Sad mi treba D ovdje za B da ide u D. A to može, vidite, ovdje može. Kaže, B može ili u D ili u veliko A. Ja ću da uzmem D malo, jer mi to treba. I ovdje mi treba D malo. I ja sam završio s ovim. Stavim D, D, pročitam da li je isto. A, A, B, C, A, A, B, C, D, C, D, D, C, D. Je tako, super. Ili možete ovaj rad da odradite. Kako god je vama lakše, evo, ja sam bukvalno sad izvalio, ovo nikad nisam ovako pisao, ali zgodno je. Dobro. Ajde dalje. Imamo ovo. A, C, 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 B, D. A, C, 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 B, D. To jest A, C, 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 B, D. Da, dobro. E, sad, ajde da pogledamo. Kaže ovako, imamo S, ono će ići u A, S, C, B, jel tako? Dobro, ovo B odmah mogu u D, jel tako? Vidite, ja čak ni ne radim ono sad left most, right most, ne morate, oni ne mogu da izvale da li ste vi radili po pravilima ili ne, jednostavno, bitno je samo to stablo u kompletu da mu nacrtaš. Ti ne moraš da ideš sad skroz s leva na desno ili s desna na levo. Nema potrebe. Ista je slika. Išao ili ne išao, isto ćeš da dobiješ istu sliku. To je super kod stabala, zato i radimo preko njih. Ovdje imamo C. E sad, ajde da vidimo. A, pa vidite da ne može. Pogledajte. Zašto ne može? Ovdje pre D mora da mi stoji B, a meni ovdje stoji C iz same definicije, tako da ovdje odmah kažem ćao, ne može. Vidite, neka tako je odmah lako da se vidi što je super. Pod C, šta mi imam? A, C, D. Ovo odmah se vidi da ne može, zašto? A, S, C, B. Vidite, imaće četiri simbola minimum. Ovi neterminali svakako će minimum da proizvedu po jedan simbol, jel tako? A četiri simbola je veće od tri, tako da svakako ovo neće biti identično kao ovo. Tako da ovo ne može, odnosno taj zapis nije u skladu s kontekstom slobodno. Kad kažem ne može, mislim na to, tako vi njima zapišite. Dalje imam pod D, ovdje je A, C, C, C. Dobro. Ajde da vidimo. Ovo mi deluje da ćemo, ali ajde da vidimo. S ide u A, S, C, B. Imam A, je li tako? Imam C. Kažem A, nešto, C, nešto. Ovdje mi treba C, je li tako? Pa dobro. Da vidim u šta B možda mi se. B možda mi ide u D ili u A. U D svakako neću jer mi ne treba D. Ali u A bolja solucija jer A posle može u C da ide koje mi treba. Tako da idem u A. Iz A idem u C. Rešio sam sebi taj problem. C i ovdje mi ostaje još jedno C. Pa dobro. Da vidim u šta ću ga pretvorim. Pa S mogu u A. A mogu u C, jel tako? Tako da ovo će moći, vidite, A, C. Super. Ovdje stavim C, pročitam A, C, C, A, C, C, može.
Super. Da vidimo dalje, imamo još pod E i to je poslednje ono što ćemo da radimo za ove kao edukativne zadatke. Imamo pod E, A, C, C, B. E, sada vidimo. S mi ide u A, S, C, B veliko. Da vidim O, B veliko. Može da mi ide ili u D, ili u A. Ako mi ide u D, ovo ne može. Ali ajde da probam sa A, kao, kad bi probao. Mislim, vidim iz aviona da ne može. A može da mi ide ili u C, A, a opet može u C, A i tako dalje do beskonačnosti, ili može direkt u C, a to mi opet ne odgovara ovom poslednjem elementu, ali tako? Tako da ovo ne može. E, super. Sad smo odradili sve zadatke koji su rađeni na vežbama, ili većinu njih, vidite koliko nije teško, tako da sad ću da vam pokažem neke za samostalni rad koji možete vi da odradite. Evo, print screenujte ili jednostavno pauzirajte klip i odradite zadatke. Tako da, to je to što se tiče tih samostalnih, sad ćemo da probamo, to je da prođemo zadatke koji su dolazili na rokovima i kolokvijumima. Ajde sada da pogledamo zadatke sa kolokvijuma i ispita. Evo su slike tih zadataka, ali ja sam opet prekucao da ne bismo morali ovako da se zezamo, vidite. Mislim, vidi se i odavde, ali lakše nekako kad je prekucano. Imamo ova dva odavde. Da imamo ovde. Imam ovaj. Da, mislim da imam još neki dodatni koji sam prekucavao, ali ne znam sa koje slike. Ali nije ni bitno, to su vam uglavnom ti zadaci. To što sam prekucao, to je uglavnom dolazilo. Evo, ovo su vam ti zadaci sa rokova, bukvalno ono, to što ste sad videli, to je ovo. I ne znam odakle mi je još jedan. Aha, nije, četiri, tačno. E, super. Dobro, ajde da vidimo. Kaže ovako, ovde ćete, pazite, ovde morate zaokružite ono što je tačno, odnosno ono što je u skladu s tom gramatikom, ali morate i da date neko objašnjenje zašto se to zaokružili u vidu nacrtanog stabla ili tako nečeg, i pazite, veoma je mali prostor da bi se crtala stabla, dakle, ne možete lepo da napišete jedno poveće slova, kamoli za sve ovo da iscrtate stabla, ali nekako morate da se snađete to da uradite, šta ću, takva je katedra. E, ajde da vidimo. Prvi zadatak, imamo gore gramatiku i sad testiramo svaki od ovih. Pod A, traži mi B, C, B, B, A. Dobro, krenut ću od S i sad, pošto mi traži B, C, prvo mi ide. Pogledam šta sve imam ovde. Imam B, C, S, B, B, B i tako. Mi treba B, C prvo. Pa dobro, logično. Uzet ću prvo B, C, S. Super. Našao sam ova dva terminala, zapisujem ih. Podvučem dokle sam došao. Mislim, možete i tako, eto, to je jedna dobra strategija. Potom treba mi B, B, A. Dobro. Vidite. Vidite ovde gde pokazujem ovim kursorom. Ajde, ako se ne vidi, ovako ću, uzet ću ovo, pošto mi sad treba B, B, pa nešto, je li tako? Super, uzet ću B, B, S. Super, podvučem ova dva, B, B. Došao sam do ovde i treba mi samo A. A vidim da S može direktno da mi ide u A. Super. Ovde kažem A i dodam ovde A. Ovo mi je u stvari bolja strategija nego ono da sad idete i kao čitate da li ste dobro. Samo čim zapišete neki terminal, vi ga i ovde stavite i sad uporedite ova dva. Da li su isti? Jesu. B, C, B, B, A, B, C, B, B, C, B, B, A. Jeste, to je to. Ovi su jednaki, zaokružite njih i napišete objašnjenje ili šta god. To pitajte njih bolje. Ja vam samo pokazujem kako se radi. Ajde da vidimo. B, B, C, B, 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 C, B, B, A. Uf, evo, imamo ovde S,
I sad treba mi b, ok. Uzmem b, b, s. Uzeo sam ovaj ovdje. Pošto mi trebaju odmah dva b, je li tako? Njih zapišem ovako, b, b. Stigao sam do ovdje. Sad mi treba b, c, je li tako, ova dva. Dobro. Pa imam gore ovo, pretvorit ću ga u to. B, c, s. B, c, s. Podvučem ova dva, b, c i sad ova s. Šta mi je potrebno? Ovdje sam, došao sam do ovdje. Treba mi opet b, b, tako da ću opet da ga pretvorim. B, b, s. Jel' tako? Ovdje sad zapisujem b, b i na kraju ga pretvaram u a. Vidite da imam tamo opciju da ga pretvorim u a. Jer mi to i treba, tako stigao sam do ovdje i treba mi još ovo A, pretvorio sam ga, zapisujem, provjeravam B, B, C, B, B, A, B, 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 C, B, B, A. Dakle imamo 3 B, pa C, B, pa jedno B, pa A, to je to, ovi su jednaki. Zaokružite to, dalje. Pod C, B, A, B, B, A, C, B. Ajde da vidimo. E, vidite ovaj da odmah neće moći, zašto? Imamo BA jedno do drugog, jel' tako? A pogledajte u pravilima, nigde se ne pojavljuje da su AB u tom redosledu, imamo AB jednog do drugog, to je ta dva simbola jednog do drugog u ovom obliku, gde je A prvo, ali nigde nemamo gde je B ispred A, a to je ono što nama treba ovdje, jel' tako? Tako da, ne možemo taj primjer da uradimo, jer to malo b i a su terminali. Sad vi kad biste uzeli da stavite, ne znam, jednostavno ne može, evo, pogledajte, bilo koji da uzmem, neće pasovati, neće biti b ispred a, nego ili bc ili bb, ne može. Super. Ništa. Ajmo dalje. To je pod c bio, pod d. Šta mi kaže pod d? Uf, ovo je haos. Znači imamo b, C, A, B, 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 C, B. Samo još jednom da prebrojim da bi bio siguran, znači imamo B, C, A, 1, 2, 3, 4, 5. Dobro. Uvek vam tako dajem nešto da se ono maksimalno mučite i da se zabrojite, to im je uvek omiljeno. E sad, ajde vidimo. Imamo S i sad mi treba BC, pa dobro. Vidim odmah BC jedno do drugog, uzet ću ovo. Uvijek idete najlogičnijim putem. Mislim, nije lako pronaći uvijek taj logičan put, ali... E sad imam BC i sad nam treba A, jel' tako? I posle A mi ide B, pa dobro. Da li imam takvu neku opciju? Pa imam, evo ga, A, B, S, jel' tako? Pa dobro, znači, ja sam došao do ovde, B, C, to sam odradio ova dva. Sada hoću A, B, jel' tako? A, B, S. Op, op. A, B. A, B. S. Sada mi opet treba B, B, vidite. Idem B, B, S. Sad već i na pamet znam koje imam kombinacije, u šta S mogu da pretvorim. Super. B, B, sad sam došao do ovdje. Fale mi još dva ova B, jel' tako? B, B, S. B, B. I sad mi još treba C, B, jel' tako? A vidite da S, ovo krajnje, mogu da pretvorim u C, B. Tako da, C, B, i ovo može. Dakle, ovo biste zaokružili. Dalje, pod E, B, B, A, B, B, C, A, C, B. Da vidimo, B, B, A, B, B, C, A, C, B. Pa ništa, ajde, krenut ću. S, imamo B, B, S, ok, B, B, podlačimo ova dva. Sad mi treba AB, ko što vidim. Već na pamet znam da imam ABS
ovde kombinaciju, op, op, A, B, podlačim ovde, dalje, B, C mi treba, ali tako? Super, sad ću B, C, S, B, B, A, B, B, C, i pitajte njih samo da li možete ovako podlačite, mislim, ako ne, taj originalni deo, vi prepišite negde pa podlačite ovako sebi, ako vam je lakše da radite ovako ko što ja trenutno radim, a možete i ono da čitate ono ovako, kako sam vam i objasnio. Uvek idete do kraja, kad imate ovako tri grane, prvo čitate ovu levu granu do kraja, dokle god, zamislite da se ovde grana još 1000, e, vi svuda biste išli i to biste prepisivali prvo levu celu granu, pa srednju celu granu, pa ovo, e, dobro, ali sad to nije u ovom primjeru. I sad, stigao sam do BC, sad mi treba A, pa C, pa B, ali pogledajte, ovde nemam nigde tu kombinaciju, imam A, B, S, ili samo da ga pretvorim u A, ili u C, B, nigde nemam A, C da mogu da nastavim sa A, C, tako da ovo ne može, ili bar ja mislim, ali svakako, evo, ajde da proverimo još jedno, znači A, B, S, B, C, S, ne može, kad bi ga pretvorio u A, kao, ali A ne može dalje da se deli, to je problem, kad bi ga pretvorio u A, B, S, opet, A, B, treba meni A, C, razumete, fali mi to C, tako da ne može, ovaj pod E ne može, idemo dalje, pod F, uha, koliko ovdje ima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dobro, 7 ovih, B, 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 C, B, ajde da vidimo, S ide u B, B, S, B, B, to su dva, ide u B, B, S, B, B, podvukao sam do ovde, B, B, S, B, B, do ovde, E, i sada ima B, C, jel tako, to mi je najlogičnije, B, C mi je sad najlogičnije da uzmem, jel tako, B, C, S, B, C, S, i ovde mi fali B, a vidite, ne mogu, ništa, ovo ne može, zašto, jer B nigde nije samo, uvek je uz nešto, a meni treba samo jedno B, tako da ovaj pod F ne može. Dobro, završili smo taj jedan zadatak, a je sad dalje. E, pazite ovo. Data je gramatika za logičke izraze u BNF notaciji. I sad, nemojte ovo da vas plaši, ovo samo su zapisi, ništa specijalno. Koji od izraza pripada? Naravno, treba zaokružiti i da im nacrtate tamo šta god. E, ajde da vidimo. Jedno što hoću da vam napomenem jeste to da morate da pazite kod njih, makar čini mi se da bi oni to zamerali ili čak podvalili takav primer, da morate da obratite pažnju na ove razmake, da li ima razmaka ili nema, vidite, ovde not, pa razmak, razmak i tako dalje, vidite. Tako da ću ja ovde raditi sa razmacima, ali sad ne znam da li su oni stvarno takvi da bi to podvalili, da li bi podvalili negde gde nema tog razmaka i da bi vam uzeli za zlo ako biste vi recimo ovde daju s razmakom, ovde bez, ono, da li bi to uopšte se gledalo, da li bi se uzimalo, vi naravno pitajte to, ja ću ovde raditi kao da gledaju to, kao da je to bitno, tako da, ajde da vidimo. Ovde imamo sada sledeću stvar. Sledeća stvar kaže ovako, not, not, 0 or not 1. Sve su to sa razmacima. Ajde, prvo krećemo od S. S mi ide u C i onda krećem zadatak. Meni treba not, not,
Pa nula or not 1, je li tako? Dobro. Vidim sad da C može u C end D ili D, ali vidim da ovde nigde nemam end. Tako da odmah ću da eliminišem ovo, ne, neću ovaj send, je li tako? Džabe mi da mi je dobar, da mi kao pasuje, ali džabe mi s ovim end, jer ga nemam ovde. Tako da uzimam ovo D automatski. Dalje D. Šta kaže D? Vidim da ovde, pazite, vi sad možete kao da kažete, pa dobro, odmah ću da uzmem ovo A, ali vidite da ovde odmah imate ovaj OR, jel tako? Imate neki OR ovde. Tako da će vam on svakako trebati kad tad. Tako da je možda ispravnija logika, to je sigurno da uzmemo ovo, gde je A OR D, jel tako? Ovo se deli na A, pa razmak, pa or, ajde ovaj razmak ću malo manje, da, ajde nema veze, pa or, pa de, jer malo zbunjuje sad taj razmak, ali nema veze. De, dobro. Imam or i sada, šta meni treba? Not 1, iza or mi treba not 1. Ajde, hoću prvo tu desnu granu, može. Sad mi treba not 1. Dobro. D mi ide u A, je li tako? D može da mi ide u A ili u A or D, pogledajte u zadatku. Ja ću sad A, jer mi više orova ne treba, je li tako? D mi ide u A. A mi ide u not. Not pa razmak pa A, ili 0 ili 1, neki od ta tri, pa dobro. Idemo not, razmak, pa A. Zašto? Zato što sad imam not 1 i sad ovo A, vidim da A može da ide u keca. Ovde će A da mi ide u keca. Tako da ovo su mi ti terminalčići i sad, gleda. Ovo mi je sa desne strane, je li tako? Imam or, pa razmak, je li tako? Ovde sam zaboravio da napišem razmak, razmakić, tu. Or, pa razmak, pa ide not, pa razmak, pa 1. Taj deo sam završio. Sad mi treba ovo not, not, 0. Je li tako? Ovo A sada mora da mi ide u not A. Not, razmak, pa. I to mi je sad ono prvo moje not. Je li tako? Skroz levo ovo not. Je li tako? Pa imam razmak i sad mi treba not 0, je li tako? Ajde malo ću da ga napišem ovde. Jer je tako, kako to znam, pa to mi je skroz leve grane, znači to je skroz negde levo, je li tako? Imam taj razmak i sad mi od ovoga treba not 0, je li tako? Ništa, opet idemo u not, vidim, A može da mi ide u not A, not, razmak, A. I sada ovde imam ovaj razmak, pa not. Ovde vam je razmak, samo znate. I ovde sad čitam, ovo sam zapisao, pa imam razmak. I ovde je razmak, ali to ne morate ovako pišete, ja samo zbog vas pišem. Ovo A, sada treba mi postane 0, ali da, to jest 1, izvinite, šta već. Samo da imam. 0, da. 0. Not, not, pa svuda razmak 0, pa razmak je i ovde. Vidite. Zašto, odakle mi je ovaj razmak, recimo, zapitao bi se neko. Pa evo ga ovde, to je ovaj. Vidite. Zato sam vam rekao, morate prvo da čitate, vidite, ovo se deli na tri grane. Iščitate celu ovu granu, dobro, i sad ne produžavate vi do ovog ora, nego idete sad. Morate i srednju granu da pokupite, pa se idete vamo, pa čitate ovako. Ovako bi išla ta zmijica, šta god. E, i ovo vidimo da može, je li tako? Jer imamo not, not, nula, or, not, jedan. Not, not, nula, or, not, jedan. Super, ovo može. I vidite, ovaj primer nije baš lagan, realno. Izgubili smo ono, solidno vremena na njega. B. Pod B mi kaže no, nula, pa razmak, pa or, pa 1, end, svuda razmak, not, nula.
Dobro, ajde sad, krećemo od S, idemo u C, i sad vidim, odmah mi treba neki or, jel da? Ali treba mi i end, vidim, jel tako? Pa dobro, ja ću od ovog C-a da napravim, pošto on može da mi ide u C, end, D ili samo D. Pa vidim da će mi, da će mi trebati ovaj end, jel tako? Pa logično, ajde odmah ja da ga zapišem da rešim to. Pa ću dalje da se bakćem s ovim stvarima. Znači C, pa razmak, pa end, pa razmak, pa D. Jel' tako? Super. Sada imam taj end kao terminal. Sada, ono što mi treba jeste ovo iza enda. Ajde, možemo i ispred ili iza, svejedno. Ajde, ja ću ovuda da idem. Ovo D mora da mi ide u not 0, je li tako? Pa dobro, pošto D može da mi ide u A, pogledajmo, to je ovde, vidite, D može da mi ide u A, ja ću da napišem A, e sad A ide u, može da mi ide, samo da vidim šta mi je potrebno. Meni treba not 0, dobro. A mi ide u not, razmak, A. To čitam odavde. Sva ta pravila koje govorim čitam odavde. Mada već ih znam na pamet, jer ono, kad pogledate dva put, zapamtit ćete. Not razmak i sad mi treba nula. Pa dobro, ova A ide direktno u nulu. Super. I sada, šta imamo? Imamo end, razmak, not, razmak, nula. Ono što nam treba jeste nula or jedan ovde. Pa dobro. 0 or 1. Da vidim kako bi to mogao da dobijem. Taj or. Pa vidite. Ovo C moje može da ide u C and D ili u D. Ali meni više end ne treba. Ja sam svoj end napisao koji mi je trebao jedan jedini. Sad idem u ovaj direktno u D. A on ima ovaj or. Tako da ću tu potom da napišem taj or. Znači imamo D. D mi ide u A. Pa razmak, pa or, pa razmak, pa de. Jel' tako? E sad, šta meni treba? 0 or 1. Dobro. A mi odmah ide u nulu, to sam svestan. 0, pa razmak mi je ovde, pa ide or, i sad ovo d mora da mi ide u 1, jel' tako? E sad, to D može direkt da mi ide u A, pogledajte. Ne moram sad da pišem A or D, nego odmah direktno u A. Super, ide u A, a A ide u 1. Jel' tako? I završili smo. Ovde mi je ostalo taj i vidite da može. Ako za one koji čitaju na kraju, pogledajte. Mislim, ovo vam savjetujem, bukvalno da pišete ovako kako ja pišem. Nekako najlakše ćete da ispratite šta ste napisali, šta ne. Ovo mi je malo s ovom linijom, zmijicom, više prostora za grešku ima, ali nebitno. Znači imamo nula, pa razmak, pa or. Gledamo ovde, nula, pa razmak, pa or, super. Pa imam ovaj 1, dobro, završio sam tu levu granu. Pa imam razmak ovde, vidite. Pa imam end, razmak end. Pa imam razmak ovde, pa not, super, pa imam razmak pa nula. I ovde mi je razmak nula. Sad ovde možda vam ne deluje ovde da imate razmake ovde, vidite ovo. Ali pogledajte ovde i shvatit ćete da ga imate. Razmak. E, to smo rešili. Idemo sada na još jedan primer, to je ovaj C. Kaže not, not, 0, 1. Pazite sad, ovde su svuda naravno ovi razmaci. E sad, ovo možete čak i logički da rešite. Mislim, ako hoćete da se baš cimate, možete da izvedete celo stablo, ali pogledajte. Vidite da nam ovde su na kraju 0 i 1 brojevi. A pogledajte, naše a, iz kojeg izvodimo 0 i 1, može da ima vrednost
not a, nula ili jedan. I pazite, nama sad nula i jedan treba da stoje jedan do drugog, jel tako? Ali mi kad ovo a prevedemo u neki od ovih nula ili jedan, ako smo ga doveli do nule, ta nula više ne može da se deli. Što znači da ne mogu ništa nakon nje da stavim. U tom smislu. Tako da ovaj kec ne bi mogao nikad, makar tako gledano, da dođe iza nule. Ili da je bilo 1-0, opet isto. Tako da, pošto vidite zašto to govorim. Zato što svi ovi ispred se na kraju svode na A. Ali ajde, možda je bolje, ajde izvršćemo mi to, da ne bude da sam pogrešio. Kažemo ovako, S ide u C, pa ide u D, jel tako? Zašto u D? Zato što će mi trebati notovi i to, ne treba mi ništa ovo end ovo i tako dalje, tako da odmah idem direktno u D. E sad, D mi ide u not razmak A. Not razmak A. Pa onda dalje idemo. Vidite zašto vam to govorim. Zato što, vidite, ovde nismo čak ni imali izbora, kako se zove, u tom smislu da nam je ovde sad bilo nešto, pa nešto. Neki end, pa nešto. Pa onda da mislimo, aha, ok, onda bi ova grana mogla da ima nulu, a onda ova može se završiti jedinicom. Ne. Zato što ja nisam imao, ja u ovom svom primjeru nemam nikakve endove, ni orove, ni ništa, i sve će na kraju da mi se svede do ovog moga, jel tako? A u njemu kad doteram do nule ili nekog neterminala, ćao, ono, nema dalje deobe. Evo vidite, recimo ovde not, i sada mi treba još jedan not, super, dodam ga, razmak, i sad ovde ima ma, jel tako? I kako, vidite, došli smo do tog ključnog momenta gde meni sad treba nula ili neki broj, jel tako, nula. Ali ja nemam sad opciju da kažem not pa nula pa not pa jedan, ne, nego sad kad ga stavim na broj neki nula, to je to, ja nemam više, sve sam dotero do ovih terminala, jel tako, nemam nikakvu dalju deobu, tako da, vidite, ovaj jedan nikad nećemo moći ni da dođemo do njega. Došli smo do terminala, tako da ovde smo dobili šta? Not, not, nula. I to nije isto što je ovo, znači ne može. Dobro. Sada idemo na ovaj treći zadatak. Treći zadatak kaže ovako. Neću čitam tekstove, svi su isti. D, C, A, A, A. Vidite koja su mu pravila. Ova. Dobro. E. I sad ajde da kažemo ovako. S. I sad vi, možda bi se neko polakomio, pa kao vidiš. Imam D, pa ću ga pretvorim u D, to je li tako? Ali brzo biste videli da to neće piti vodu. Zašto? Zato što imamo ova 3a, je li tako? I sad ovo t može da mi ide u c ili u b, t, b. A ovo t može opet b, t, b ili c. I vidimo da ova 3a nikad nećemo zadovoljiti. Ali imam opciju da a zaista i napišem, je li tako? S ovim s a. Tako da ne možete uvek tako linearno da gledate, to je ono mehanički, aha, idem redom, d, c, a, idem tim redom. Ne možete uvek tako. Brzo ćete shvatiti da nešto vam fali. E sad, ovo ćemo pretvorimo u s, a, jel tako? Imamo ovo a. Meni trebaju tri, pa dobro, je rokam. S, a, 1, 2, 3. A, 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 ovo sam odradio i sad mi treba d, c. Pa dobro, ovo s ću pretvorim u d, t, koje sam ranije i pokazao da ima, d, t. A ovo t imam opciju, vidite, da ga pretvorim u b, t, b ili c, pa pretvorit ću ga u c. Super.
I šta sad imam? D, C, A, A, A. Isti su. Super, ovo može. Idemo dalje. Pod B, je li tako? C, D, A, A, A. E sad, zašto ovo ne može? Pa vidimo da je C ispred D, a to nikad neće moći se desiti. Zašto? Zato što vi ovaj S možete pretvoriti u DT, je li tako? S ide u DT. I vama je ovaj D uvijek ispred T, a iz T izlazi C, je li tako? D, to jest, izvinite, T stvara C, ali preduslov da bi T postojalo je da je D ispred njega. Tako da, ako tako posmatrate, uvek će D biti ispred C, a nama treba CD, tako da ovaj ne može. Dobro, dalje. Imamo BCB, AA. BCB, AA. Dobro, ajde da vidimo šta se s ovim dešava. S, ajde da mogu da ga pretvorim u SA ili DT, pošto mi D uopšte ne treba. Ali dobro, ovo se isto vidi da ne može, zašto? Pa zato što vi nigde u ovom nemate D, jel tako? A vama je D preduslov da biste uopšte došli do ovih B-ova i C-ova, pošto se oni nalaze u T. Jer vi da biste T uopšte zapisali, D mora da stoji pre njega. Tako da ovo D kad ga zapišem ovde će da mi kvari ovu celu koncepciju ovde. Tako da i ovaj ne može. Ali mislim, evo, ajde. Ajde, izvršću ga čisto da se vidite, čisto da... Nekad možete tako logički, bukvalno, da im i napišete, to jest i sami sebi da razjasnite, ali evo, SSA, tako dalje. I šta ću sad? Došao sam DT i ovde kao stavim BT, B i ovde C. I šta mi ovde? Ispadne D, B, C, B, A, A. Ovo mi kvari. Tako da ovo ne može. File new, dobro. Koji mi još ostao? Ovaj pod D. D, B, C, B, A, A, A. Pa bukvalno smo ga sad zapisali. Evo. Znači, bukvalno smo sad zapisali. Imamo SA. SA. Pretvaram ga, bukvalno, samo gledajte ova pravila, SA, SA, potom ovo pretvaram u DT, vidite, to mi je druga ova opcija ovde, da bi ga na kraju pretvorio u BTB, taj moj T sam pretvorio u BTB ovde, i moj T konačni, taj ću u C da stvorim, to je da pretvorim. Zašto? Pa zato što mi treba ovde, jel tako? I sad, ajde vidiš, ovde sam zaboravio da ih i podvučem i da zapisujem, ali evo mogu metod zmijice, imamo dbcb, dbcb, aa, samo sekund, da vidimo, fali mi je, Aha, ovde sam mogao samo još jedno S da dodatno da roknem, čekajte. Ajde ovako ću, falilo mi jedno S. Jedno S sam ispustio, zato što sam mislio da je identičan primer, a u suštini samo mi fali to jedno A. Zato ću morati da imam još jedno S. Super. S, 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 A, A, A. Samo sekund, da vidim šta. Da, ovde mi je S. Vidite, ovo S sam pretvorio u SA. Bolje u ravni da ih pišete, ajde, neću da ošljarim tako, zato sam se izbunio. SA, SA, to su mi već dva, imam SA, 3A, i sad ovde imam DT, ovde, sad bukvalno imam D, pa mi fale 3 komada ovde, tako, pa imam A, A, A. Ovo T
ću da pretvorim u šta? U BTB ovde, evo ga. Dakle, imamo B, T, B, to jest ovo T nije podvučeno, nego B i B, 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 i ovde mi fali, i to ću C da stavim, C, i gotov sam, jel da? Tako da bukvalno pratite ta pravila i to je to. Ostao nam još četvrti ovaj zadatak. I gotovi smo sa zadacima sa rokova i sa ovom oblašću generalno. Da vidimo šta mi kaže. Pod A. Kaže mi ovako. Y, k, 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 y, y, y. Dobro. Da vidim moje ove transformacije. S može da mi ide u TV, T može da mi ide u K sa Y i K Y i V u Y T. Dobro. Evo, S, pa prvo ću naravno u V da ga, zato što V mi govori da mogu Y da stavim na početak. Jer vidite da sam uzeo T, moglo bi da mi ide u K sa Y i K Y. A meni na početku treba Y, tako da ću uzeti ovaj. Tako da uzimam Y T. Y T. Podvučem ovde, ovde. E sad ovo T može da mi ide u K sa Y ili K Y. Pošto ako bi sad stavio K Y, to je to, nema više, došao sam do svih terminala, nemam ni jedan terminal, neću to, nego ću uzeti K sa Y, zato što mi je duži izraz. Jer da sam stavio samo K Y, dobio bi Y K Y i to mi ništa ne znači. Jer imam još stvari koje mi trebaju. A i redosled ne bi bio dobar. Tako da imam Y K i ovo neko y mi je ovo krajnje y što dolazi. Vidite, ta desna grana će mi biti krajnja, je li tako? Sad imamo ovu srednju granu. E sad, iz te srednje grane, šta će mi trebati? Pa pazite, došao sam do ovde i ovo imam. Meni trebaju k, k, y, je li tako? E sad, k, k, generalno jednog do drugog ja nemam, ali vidite koliko će mi još ovih trebati. Znači, k, y sigurno ne mogu. Jer to će mi onda biti y, k, k, y. I to mi ništa ne znači. Tada bi došao do ovih terminala svih. Tako da ću opet da uzmem k, s, y. Dobro. Sad ovde imam ovde y, imam ovde k. Još mi je ostalo k, y mi fali, je tako? E, tako da ću ovo S sada da pretvorim u T. Ovde, a T će da pretvorim u KY, jer mi to fali, jel da? T, K, Y. K, Y. I vidimo Y, K, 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 Y, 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 K, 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 Y, Y, Y. Sve se poklapa. Ovo može. Dobro, dalje. Da vidimo ovo pod B. Šta mi kaže pod B? Imam k, y, k, k, y. K, y, k, k, y. Da vidimo zašto to može ili ne može. Prvo idem S i sada. Njega moram da pretvorim u T ili V. Pa pretvorit ću ga u T jer mi je prvo K, jel tako? Nije mi prvo y. V mi govori da je prvo y, dobro. Znači, pretvaram ga u T. T pretvaram u K, S, Y. Jer neću K, Y, jer mi to onda je, došao sam do kraja. Nemam ni jedan terminal koji bi mogao dalje da mi upotpuni priču. Dobro, uzeo sam ove i ovaj. Op, op. Sada mi treba Y, K. Y, K. Dobro. Sad ne mogu da idem opet u T, jer bi to značilo da moram da uzmem k y ili k s y. I vidite, ovde bi išao k s y, svejedno, vidiš, ne treba meni k, meni treba sad y. Tako da ću sad da uzmem v, pa ću da uzmem v mi ide u y t, jel tako? Sad imam
k, y i fale mi još dva k, jel tako? E sad ovo t. T mi ide u k, y ili k, s, y? K, s, y. Ne može, vidite, neće moći. Jer uvek ću, jer ovo k, uvek na kraju njega stoji y neko, jel tako? I sada ja ovde imam to neko s, ali imaću y ovo viška uvek, jel tako? Uvek će ovo y da mi stoji ovde. A meni ovde imam još pravo samo na jedan simbol, jel tako? I to je ovaj k. Ali ovde bi trebalo da mi dođe neki s simbol, jel tako? A i svakako ovde y nije mesto, jel tako? Jer njemu ovde k treba da stoji, ne y. Tako da vidite na koliko nivoa je ovo pogrešno, tako da jednostavno ne može se odradi. Ne bismo to zaokružili. I da vidimo ovo pod c. Šta kaže? K, k, y, k, y, k. Kaže ovako, s, t, idemo u t, jer mi je prvo k, pa imam k, s, y, dobro. K i, opa, evo ga, ne može. Ne može, zato što je k na kraju. Nigde nemam opciju da mi k bude na kraju, vidite. Uvek je iza k i y, uvek je y na kraju. Kako god da obrnete i okrenete. Mislim, ajde, možda smo mogli... Ma da, ne može, ne može, jednostavno. Uvek će iza k biti y. Uvek. K nikad ne može na kraju. Da, ovo zato ne može. Tako da, ljudi, eto, to je što se tiče tih zadataka sa rokova, kolokvijuma i ispita. Mi smo ovime prešli i završili oblast koja se zove kontekstno slobodna gramatika i vidimo se u sledećem klipu. Sledeća oblast će biti jako obimna, to je osvrt na objektno orijentisano programiranje. Nije tako da su oni nazvali, nego eto, meni je bilo nekako logično da tako nazovem tu oblast. Ta oblast će biti najveća i najbitnija, iz nje vam dolazi najviše stvari, bit će mnogo, mnogo zadataka. Do tada, pozdrav!